Ritmička gimnastika je sport koji je naravno namenjen devojčicama. Vidimo ovde devojčice različitog uzrasta. Kako su organizovani treninzi i šta one za ovih par dana ovde, odnosno desetak dana, mogu da nauče, bar što se tiče ritmičke gimnastike? Klub UNA 010 učestvuje već godinama na Božićnoj školi sportova i ove godine je veliko interesovanje za ritmičku gimnastiku. Danas imamo različite uzraste devojčica i to imamo, videli ste, najmlađu koja ima 3 godine do devojčica 6. razreda. Radimo sa rekvizitima kao što su obruč, lopta, zanimljive trakice, vijače, neke najosnovnije elemente u radu sa rekvizitima. Pa da, to je cilj Božićne škole, da dođu deca da se oprobaju u raznim sportovima. Pretpostavljam da će neke od njih ipak nastaviti da dolaze u vaš klub i da treniraju ritmičku gimnastiku. Nadamo se, većina devojčica se odluči, pošto je to sport isključivo i samo za devojčice.